Dobrodošli. Danas pričamo o nečemu što će bukvalno da promeni način na koji komuniciramo sa veštačkom inteligencijom. Vidjet ćemo kako da interakciju učinimo pametnijom, bržom i, skroz personalizovanom. Znate onaj osjećaj? Svaki put kad se otvori novi chat sa AI asistentom, kreće ista priča. Kucanje isto konteksta, istih pravila, iste uloge. Ponašaj se kao stručnjak za marketing, odgovaraju u formatu liste, zapamti da radim u ovoj industriji. Zvuči poznato, jel da? Danas rešavamo baš tu frustraciju. Rešenje za sve to je zapravo prilično elegantno i veoma moćno. Zove se GEMS. U suštini to je način da naučimo Gemini tačno kako želimo da radi za nas. I to jednom za svagda. Dobro, ajde da vidimo o čemu se tu tačno radi. Šta su zapravo GEMS-i i kako nam mogu pomoći da izvučemo apsolutni maksimum iz Geminija. U suštini, fora je u sledećem. Zamislite da nemate jednog, već čitav tim Gemini asistenata. Jedan je lični trener, drugi je vrhunski kuvar, treći je ekspert za programiranje. Svaki Gemi je u stvari jedna specijalizovana verzija Geminija, obučena po našim specifičnim instrukcijama da bude tačno onaj stručnjak koji nam je potreban u datom trenutku. A kad pričamo o praktičnoj primjeni, ona je ogromna. Ušteda vremena je naravno najočiglednija. Nema više ponavljanja istih instrukcija, ali prava magija počinje kad se stvori ekspertiza. Moguće je napraviti džem koji je stručnjak za istoriju starog Rima ili za pisanje soneta. On onda prilagođava odgovore da budu baš onakvi kakvi su nam potrebni i sve to radi savršeno bilo da smo na kompjuteru ili na telefonu. U redu. Ideja zvuči sjajno, ali odakle uopšte početi? Definitivno najlakši način da se osjeti moć GEMS-a je da se isprobaju oni koji su već pripremljeni. Proces je stvarno jednostavan, bukvalno samo se prelista galerija, nađe se nešto što deluje korisno, recimo planer putovanja ili asistent za pisanje i klikne se na to. Od tog trenutka svaki upit će biti protumačen kroz filter tog specifičnog džema, dajući specijalizovane i relevantne odgovore bez ikakvog dodatnog truda. Korišćenje gotovih GEMS-a je super za početak, ali prava moć, ona leži u kreiranju sopstvenih. Hajde da vidimo kako se preuzima potpuna kontrola. Upravo tako. Ovdje se ne radi samo o korišćenju alata, već o tome da postanemo arhitekte sopstvenog AI alata. Nije potrebno znanje programiranja, ne treba biti neki tehnički ekspert, potrebno je samo ideja i par rečenica da se ta ideja opiše. A jednostavnost je zapravo genijalna. Zamislite da se samo napiše: ti si gurmanski kuvar. Time je definisana persona. Zatim se doda: pretvori bilo koju listu sastojaka u jednostavan recept i time je definisan zadatak. I to je to. Sa samo 2 rečenice stvoren je moćan kulinarski asistent koji je uvek spreman da pomogne. Sad, pre nego što se bacimo na posao, samo par brzih napomena. Prvo, za kreiranje je potrebno imati najmanje 13 godina, naravno u zavisnosti od lokalnih pravila. I drugo, platforma se stalno razvija, tako da je najbolje proveriti web verziju za najnovije funkcije, jer one možda još nisu stigle na mobilnu aplikaciju. I to je to u suštini. Prošli smo tehničke detalje, znamo kako se koriste i kako se prave. Prava avantura tek počinje, jer je moć zaista u rukama onoga ko stvara. I ovo ne treba poceniti. Jedan, ali samo jedan, dobro osmišljen džem može da transformiše čitav radni proces. Zamislite programera koji stvori džem za debagovanje koda, koji ne samo da pronalazi greške, već objašnjava i zašto su to greške. Ili studenta, čiji džem sumira istorijske tekstove u stilu njegovog omiljenog pisca, čineći učenje zabavnim. Pisac može da stvori partnera za prevazilaženje kreativne blokade. Muzičar, džem koji predlaže harmonske progresije, mogućnosti su bukvalno neograničene. I sa tim stigli smo do kraja. Pitanje koje ostaje u vazduhu nije da li ovo vredi probati, već šta će biti prva stvar koja će se stvoriti. Koji lični asistent, kreativni partner ili tehnički ekspert će biti prva kreacija? Vreme je za eksperimentisanje.